Zašto Zak stalno ima sreće? U redu. Ajmo. Uj, ko zna koliko bakterija ima ovdje? Treba dobro oprati usta. Baš me briga za bakterije, jer neću morati da jedem koru. Dobit ću sve najbolje. Ako naravno dođem do toga. Neće. Možda će mi i glava pomoći. Kija! Jao, nije mi dobro. Zvezdice. Tako je. Znam kako mi može pomoći. Lepota. Pa, hajde da probamo. Šta može biti bolje od lubenice po tako vrućem letnjem danu? Naravno da ništa. Hoću i ja da probam. Ako neće. Nadam se da Zaku neće smetati ako uzmem drugu polovinu sebi. Stvarno moram da je probam.